Braniocu Kupa je trebalo jedva sat vremena da i drugi put pobedi Ivanjicu u četvrtfinalu Kupa Srbije i nađe se među četiri najbolje ekipe u ovom takmičenju. Iako je trener Caković kao i u prvom meču šansu pružio igračicama koje imaju manju minutažu u prvenstvu, pokazalo se i u tom slučaju Ivanjica je nedorastao rival i da je bilo samo pitanje koliko će poena gošće osvojiti. Jedinstvo tako nastavlja borbu na tri fronta i spremno ulazi u završni deo sezone za ovu godinu. Ovo je se očekivalo negde od nas, samo je bila stvar rutinski uraditi posao. Tako je, ekspresno smo uradili posao i sad ostaje se bavimo treningom danas. Jer ovo za nas, za našu ekipu i za naše ambicije, ukoliko je nastavimo, treniramo i izgubljen dan. Drago mi je što smo pokazali da kao druga postava možemo da iznesemo četvrtfinale Kupa Srbije. Zahvaljujem se svim devojkama na dobroj igri i nadam se da ćemo ovako nastaviti. Bilo je super i pokazali smo treneru da mi zaista možemo. Ekipa Ivanjice se takmiči u prvoj B ligi, ima veoma mladu i simpatičnu ekipu koja je protiv Jedinstva pružila koliko je mogla u dve utakmice, a Staropazovčanke su bile bar za dve klase bolje, što se znalo odmah i posle žreba za četvrtfinale. Veoma mlade devojčice iz Ivanjice su ipak pobrale sve simpatije publike u Staroj Pazovi. Moja ekipa je neiskusna, mlada, perspektivna jeste, ali nedovoljno spremna da može da odradi takvu jednu utakmicu kao što je bila sad. Pored Jedinstva u polufinale kupa plasirale su se i odbojkašice Crvene zvezde iz Beograda, Vizure iz Rume i Železničara iz Lajkovca. Odbojkaši Jedinstva nisu uspeli da se plasiraju u polufinale kupa, pošto su i u revanšu poraženi od Vojvodine NSM-e u Novom Sadu sa 3-2. U prvom meču u Staroj Pazovi je bilo 3-1 za šampiona. Pored Vojvodine NSM-e u polufinalu su i Crvena zvezda, Radnički iz Kragujevca i branilac trofeja Novi Pazar. Polufinalni mečevi će se igrati 26. i 28. decembra, a žreb će se obaviti 7. decembra u Staroj Pazovi. Finale u obe konkurencije će biti u februaru naredne godine.